Dakle, ovo što vidite, i upravo gledam sa svojim izuzetno dragim, pa moram da kažem prijateljem sada, već smo tu prevazišli neke tako, pa da se ne lažemo. Dakle, nije mala stvar imati ovakvu prijatelju. Dakle, Dražan Đaković. Obostrano, veliko zadovoljstvo imati i tebe za prijatelja. Hvala na tome, naravno. Ipak mislim da je zadovoljstvo moje, kako kažu Amerikanci, je tako, the pleasure is mine, onda su Englezi, pardon, to je ipak engleska. Jes da ne volim da koristim engleske fraze i konstrukcije, ali ova je dobra. Ova je jedina, jedna od onih... Ajde, nećemo, ajmo da budemo sada objektivni, maksimalno. Jedno od pitanja koje sam postavio malo pređašnjem gostu, uvaženom istoričaru, gospodinu Životiću, bila je, kada se sve ovo krčka i kada se sve ovo događa sada, koliko je Temza tu zamućena, koliko to sve tamo nešto se događa i da li je to tačno? Pa Temza je uvek zamućena, samo je pitanje kuda taj otpad iz Temze ide, na koju stranu. Nekako svi veliki lomovi svetski imaju veze sa Londonom, odnosno sa tom angloameričkom ili kako bi mi danas rekli evroatlantskom elitom. Ko kaže da nemaju dobru kuhinju? Eto, imaju. Imaju geopolitičku kuhinju izvanrednu. Uvek zakuvaju nešto što, nažalost, ostane mnogo otrovanih posle kusanja tih njihovih čorbi. Krenemo od Sirije, pa ko je to zakuvao nego oni. E sad, kad se radi o nama, srećom, ipak su stvari mnogo drugačije. Naprosto, mi se nalazimo u Evropi. U Evropi se ne otpočinju lako takvi eksperimenti, veliki eksperimenti. To smo imali 90-ih kad su stvarali imperiju. Ali danas nemaju za to baš ni snagu. Zapad nije ni približno moćan koliko je nekada bio. Znate, mi nekako zaboravljamo da kad su nas bombardovali, ja to stalno ponavljam, kad su nas bombardovali, članice NATO pakta su imale 4 puta veći bruto domaći proizvod, znači nacionalno bogatstvo prema paritetu kupovne moći u odnosu na Rusiju, Kinu, Indiju, u odnosu na te tri velike sile. Danas su na istom. Znači, samo za 17 godina došli su sa 4 puta prednosti na isto. I dalje su oni najbogatiji na svetu kad se govori o ličnom standardu. Ali kad se govori o moći države, to su sada izjednačeni partneri ili antagonisti, već zavisi kako se kada uzme. Ne bi Rusija stala na crtu u zapadu ovako 99. Nije mogla, bila je slaba. Danas je jaka. Nije Kina spremna da uđe u zone pomorske u svom okruženju koje Amerikanci smatraju strateški važnim i koje su spremni da brane sa svojim avionima, sa svojim brodovima. Znači, ne bi Kina to uradila da nije spremna da stane na crtu, ako treba i da se bori. Znači, svet se izmenio i to je za nas jako bitno. Zapad ne može ovde sada napravi haos takvih dimenzija kakvih je pravio 90-ih. Mogu da nam prete. I sve ovo što sad se dešava, ova ratna atmosfera koja se plasira, mislim da za nas je pre psihološki udar nego realan udar. Niko ne može na nas da izvrši više agresiju, ali mogu da stvore predstavu da će to uraditi da bi nas zaplašili, da bi nas paralisali, da povlačimo one poteze koji su nam dobri. Mi evo Centar za razvoj međunarodne saradnje, u kome sam ja aktivan, pravi 28. Baš sam to htio, evo ja sam to zapisao i vrlo je zanimljivo i važno da kažemo konferencija, ali tako će da bude Republika Srpska, između rata i mira. Da vidimo šta... Da, Republika Srpska između rata i mira. Gde hoćemo da pokažemo nikakav rat realno Republici Srpskoj ne preti. Zapadu je cilj da iznutra nju podeli i parališe, da Srbe okrene protiv Srba i tako da postignu svoj cilj određeni, a to je slabljenje Republike Srpske i potom centralizaciju Bosne i Hercegovine. A s polja, stanjem aviona, tenkova, to više ne mogu. Niti nekakvi penzionisani muslimanski generali, realna su nam pretnja, pričaju po onom, u skladu s ovom narodnom izrekom, pas laje, vetar nosi. Samo je bitno da Srbi budu jedinstveni, da se ne svađamo međusobno, da razlikujemo normalne, legitimne političke podele od zajedničke borbe za nacionalni interes. Ako tako radimo, niko nam ništa ne može. Baš da bi nam nešto mogli, pokušavaju da posvađaju Srbe u Republici Srpskoj, odnosno Banja Luku i Beograd. Kad bi to uspeli, to bi bio fatalan udarac na naše nacionalne interese. Svrha konferencije će baš u tome biti da s raznih aspekata sagleda geopolitički i politički položaj Republike Srpske, da otklonimo tu priču, tu mogućnost da navodno je nekakav oblak rata iznad nas i konačno da apelujemo na građane da budu oko opstanka Republike Srpske jedinstveni, da se bore zajednički, a svako onda na svoju stranu politički nek ide.
Tačno tako, znači referendum će biti. Ja sam malo čas kažem... Znate, referendum će biti, a bitno je šta posle referenduma. A šta posle referenduma? Posle referenduma probat će na razne načine da vrše pritisak pojačan na Republiku Srpsku. Od financijskog, kroz razne međunarodne institucije. Ušima, kazna. Pa ne mogu to, ali mogu da blokiraju sredstva koja treba dobije Republika Srpska, da otežavaju investitorima da dolaze, da s druge strane vrše kroz u pravnoj sferi pritisak na razne načine, da pokreću politički motivisane istrage. Sve to Republika Srpska može lako da prevaziđe ako je jedinstveni, ako jače veze s Rusijom. Ovo je odlična sad tačka da se pojačaju veze sa Moskvom, što treba i Srbija da radi. Znači, jedni i drugi. Vreme je da prestanemo da pričamo o toj lažnoj simetriji. Ok, sa Zapadom moramo sarađujemo ekonomski na razne druge načine. Jaki su, treba da izbegnemo konfrontaciju. Ali pravi prijatelji su nam ipak Rusi. Sada vi, ako ste tu, halo? Halo, dobar dan. Da pozdravim gospođa iz Nemačke. Da pozdravim veoma, veoma cenjenoga. Gospođa Anđelkovića. Halo? Da, slušamo vas, gospođo. Da pozdravim, ja to ga cenim, svaka mu je zlatna i sve od reči do reči, isto tako mislim. Međutim, samo moje mišljenje je da čujete kakva se prašina diže u Sarajevu oko referenduma. Evo živim od Švicarske par kilometara. U Švicarskoj za svaku malu, tako reći, za nas sitnicu, oni izlaze na referendum, sve odlučuje narod. Koji političari, svaka njima čast, ali oni se daju i poskupit i daju nagovorit i pritiske, ali narod kad se pita, to je najveća demokracija na svetu. Nema je veće. Evo da vam kažem samo nešto. Njemačka se sad isto bori. AfD lažu da je nacionalistička. Oni pozivaju čak i strance koji godinama žive u Njemačkoj da se priključe, koji žele Njemačkoj dobro. Oni poručuju ovako, želimo isto po uzoru na švicarsku demokraciju. Ne verujemo više političarima. Oni se kaže vam potupit daju i tako dalje. Međutim, još jedna poruka, molim vas imam puno, još jedna poruka muslimanima. Ugledajte se na Erdogana. On se okreće Putinu i Rusiji dok je bio sa Zapadom. Vidite šta su uradili. Još nešto poručujem našim komšijama muslimanima. A gledajte u Kur'an, čitajte, imajte dobrog učitelja. Najviše cenim, iako sam kršćanka, ako ste čuli za šejk Imran Hosein, on je prošle godine u Beogradu bio, svaka mu čast, u Kur'anu stoji da će Istanbul biti pravoslavni. Tako Bog hoće, ovaj puta će Bog uzeti u ruke sve ove ratove i on će sve zemlje koje su bespravno na krvju dobile, sve će to Bog uništiti. Verujte mi da u Svetom pismu po Jovanu, Jovanovo otkrivenje, sve stoji, ko će sad pobediti. Bog će raščistiti, Bog mora žito od kukolja da odvoji. Oprostite što sam predugačka, ali puno toga u Svetom pismu i u Kuranu stoji. Pravda. Neka se Kuranu okrenu i šejku Imran Huseinu, on je najbolji učitelj islama. Izvinite. Prijatno, volim vas puno, doviđenja. Vi ste to lepo sve rekli što vam na duši i na srcu leži, da čujemo. Ja se s gospođom slažem. Ono što je ona pomenula, a što kod nas dovoljno se ne uviđa, čak ni u političkoj javnosti, a kamoli u široj, to je da Evropa se menja. Dolaze sve više na vlast snagi unutar Evrope koje nisu spremne da prihvate da Evropa bude kolonija Amerike, odnosno da se žrtvuju interesi evropskih naroda radi nekakve njihove anacionalne elite. Imamo u Austriji gotovo sigurnu pobedu nacionalnih snaga. U Nemačkoj je sve snažnija alternativa za Nemačku. U Francuskoj je sve snažniji gospođa Le Pen. Od svih tih ljudi nekako propaganda satanizacijom, ta mainstream zapadna evroatlantska propaganda stvara satane. Kao da su oni nekakvi nacisti i fašisti. Nisu. To su ljudi koji se bore za svoje države i za suverenitet svojih zemalja. To su ljudi koji u krajnjoj liniji zastupaju stavove kao taj nacionalni patriotski deo u Srbiji. Nama je jako važno da takvi nadvladaju i dođu na vlast. Da gospođa Angela Merkel spakuje kofere i ode, a da konačno u Nemačkoj dođu oni kojima je važnija budućnost Nemačke od politike Vašingtona, odnosno oni koji ne žele da od Nemačke naprave a nacionalnu tvorevinu gdje će biti više Sirijaca, Turaka i raznih drugih muslimana nego Nemaca. Znači... Kako tumačite, gospodine Anđelkoviću, izjavu premijera Vučića da ukoliko do toga dođe, do odlaska Angele Merkel, da će mu biti iskreno žao?
premijer Vučić je racionalan političar koji je na vlasti i svakako gleda da ne zatvara vrata sa onima koji su sada moćni. Tako da on verovatno polazi od toga da đavolu treba se nekada i pokloniti, da vas ne dira, a pretpostavljam da i on u dubini duše isto to želi što i ja, da se Evropa konačno okrene sebi, da dođu nacionalne snage, jer ako dođu te nacionalne snage, mi ćemo mnogo lakše s njima funkcionisati. To su snage koje žele za Nemačku ili Austriju ili Francusku da budu suverene, pa im neće smetati suverena i nacionalna Srbija. To su snage koje ne žele da se njihove zemlje pretvore u amorfne nekakve tvorevine u kojima se ne zna ni ko je matična nacija, ni ko je matični jezik i kultura, a onda i nama mnogo lakše da branimo srpske vrednosti u našoj Srbiji i da se borimo srpske nacionalne interese u okruženju. Dobro, ako je to tako, kao što kažete, onda je pogrešio adresu, onda je trebalo da ode u London, a ne u Ameriku, ako je trebalo da ide kod đavola lično. Pa kad se radi o tom evroatlantskom đavolu, on ima sposobnost da u isto vreme bude na pet mesta. Znači, nije pogrešeno. Nije. Šalimo se, naravno, malo, ali u svakoj toj šali oporoj. Ima i istine. Ima i opore istina. Ajte vi sad, ajte vi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Plava Zorica iz Beograda. Izvolite, Zorica iz Beograda. Pa, obožavam Anđelkovića, evo sada kažem. Jedan od najboljih analitičara sad na političkoj sceni ovde u Srbiji. Hvala. Pa, evo... Ja, evo, počeli ste nešto da pričate, eto samo da citiram jednog Dragoša, jednog velikog za mene Dragoša Kalajića, koji je 90. godina, da li drugi ili treća, rekao, kada se bude ujedinio Pariz, Berlin i Moskva, Evropa će biti slobodna od anglosaksonaca. To su njegove, ja živim za to, možda neću doživjeti, da se to i ostvari, ali a ka tome se ide i to se vidi. Hvala vam što postojite i što jedino možda jednu zamerku imam vama. Zašto ste vi potpisali ono za Koštunicu, Srbija je ugrožena 2012. godine kada su došli na vlast naprednjaci. To me duboko interesuje, to ima puno intelektualaca, čitam i držim to ko Amajlije. Zašto ja od Koštunice počinjem, da ne kažem, zlo u ovom 21. veku? To je moje mišljenje. Hvala veliko i prijatno. Lepo ste se ogradili, to je moje mišljenje. Imate pravo na sopstveno mišljenje. Hvala vam što ste ga podelili sa nama. Znate, kad se radi o Koštunici, ja o njemu imam pozitivno mišljenje i ne mislim da je Koštunica taj koji je učinio zlo. Druga stvar je što nije se dovoljno aktivno borio da ga spreči. Kad se radi o 5. oktobru, znate, ja sam od onih koji danas o Miloševiću imam mnogo bolje mišljenje nego u prošlosti. Ne zbog Miloševića, nego zbog onih koji su došli posle Miloševića i zbog onih trendova koji su nastupili. Milošević je mnoge greške napravio i on je u dubini duše ostao ne u punoj meri okrenut srpskoj stvari. Ja nikad ne mogu da mu oprostim puštanje Srpske krajine niz vodu i slične stvari. I otuda mnogi koji su protestovali protiv Miloševića su to radili zato što su bili nezadovoljni njegovom politikom koju nisu smatrali dovoljno nacionalnom. Ali vrag često đavo radi baš kroz nijanse. Mi smo dobili DOS u kome je bilo i onih nacionalnih koji su želeli dobro, a taj DOS je na kraju napravio zlo. Rasturio je potpuno državu i učinio još mnoge gore stvari nego što su bile one koje smo zamerali Miloševiću. Koštunica, verujem, u celu tu igru nije ušao sa zlom namerom, nego je od svih tih snaga iskorišćen, ispumpan kao balon i onda bačen. On je sigurno pokušavao da nađe neki kompromis sa đavolom da za Srbiju kupi opstanak, nije uspeo. I sigurno ima veliki deo odgovornosti za toga, ali ne verujem da je bio ni približno jednak onim političarima koji su namerno radili protiv srpstva. On je, kao i Vučić, pokušavao da kupi neki opstanak, a kao što je Vučić sigurno pravio greške i pravi ih. Ja, na primjer, ne mogu shvatiti njegov odlazak na fondaciju Billa Clintona. Mislim da je to loše, ali sigurno on to radi zato što pokušava da... On ima ovaj objašnjenje zbog čega. Njegovo je objašnjenje da pokušava da kupi za Srbiju neku korist. To je radio i Koštunica. Znači, ali na kraju krajeva to je sada jedna vrlo složena igra. Da će nas vrag prevariti ili mi vraga? Ja se plašim da će on nas ako ostanemo sami. Zato je nama jedini spas u što većem okretanju ka Rusiji. Jer Rusija je veliki igrač, Rusija, Kina i te sile mogu da stanu na crtu zapadu
tom delu zapada, anacionalni, je zapad u celini sinonim za zlo, nego taj anacionalni evroatlantski deo zapada koji je sad vladajući. Ali ako sami ostanemo i probamo da se igramo s njima, mi ćemo propasti. Dobro, sada vi, molim vas, kratko, zato što imamo još gomilu tema. Inače, samo još jednu stvar da kažem, zahvaljujem se gospođi na pohvalama i u osnovi se s njom slažem. Samo oko Koštunice sam hteo da... A naravno, se razlikuje mišljenje. Niste, svako ima pravo, kažem još jedno na sobstveno. S tim što ja smatram da od vas možemo puno toga da naučimo i da formiramo možda još malo drugačije to sobstveno mišljenje o kome stalno pričamo. Izvolite vi. Halo? Halo? Da, izvolite, u programu ste. Je li gospodin Neša? Da, izvolite. Gospodine Nešo. Molim. Pozdravljam Anđelkovića, najboljeg voditelja srpskog. Želim da vas pitam, ja sam rodom iz Srpske republike, živim ovde, gde mogu ovde da glasam na referendum? Ja ne mogu tačno da vam kažem gde, ali ako vam nije problem, naći ćete lako telefon predstavništva Republike Srpske u Beogradu. Oni će vam dati tačno lokacije gde može da se izađe na referendum. Meni je žao što to nije urađeno bolje, što u svim medijima nije izašla informacija, odnosno obaveštenje. Ali sačekajte sutrašnji dan. Ja se nadam da će se to desiti još do nedelje, da će biti jasno svugde objavljeno gde se nalaze mesta za održavanje referenduma. A za svaki slučaj lako ćete preko informacije, preko telefona dobiti broj njihov i nazovite predstavništvo, reći će vam sve što je potrebno. Dobro, pričamo sada o nečemu što je isto aktualno ovih dana. To je priča o jedan nov termin i sad uvek se, kad se dogodi nov termin, onda dođu do nekih novih priča i nekih novih razmena mišljenja, ajde to tako da kažemo. Ovde se sada radi o nekoj mekanoj moći. Pre svega molim za razjašnjenje šta to znači ili možda da mi pogledamo jednu reportažu koju sam pozajmio, javni servis pa smatra da mogu, od RTS-a. Upravo, čije je meka moć veća? Broj 4, molim vas da pogledamo mi tu zajedničku reportažu, pa da malo... Pa da onda prokomentarišemo. Da, vidite kako je važno. Broj 4. Pa sigurno da ima, ali ima li njihove meke moći? I ne samo meke. Kroz finansiranje raznih projekata koji se njima sviđaju i finansiranje raznih ljudi i organizacija koji njima odgovaraju. Pa ima, koliko hoćete. Svakako imaju manje organizacija pod svojom kontrolom i mnogo manje nevladin sektor nego što ih imaju zapadne zemlje. Novu staru polemiku ponovo je pokrenuo šef delegacije Evropske unije u Srbiji, izjavom da je ruska meka moć i medijsko prisustvo daleko veće nego ranije. To je rekao u Briselu iza zatvorenih vrata na redovnom sastanku, što kasnije nije zvanično ni potvrdio, ali ni demantovao. Nekoliko dana kasnije Washington Post donosi još detaljniju analizu. U Beogradu pišu 109 organizacija radi na promociji rusko-srpskih odnosa, dok kao medijski uticaj ne navode Russia Today i Sputnik. Urednica portala i radija koji u Srbiji deluje od prošle godine nema problem da odgovori na pitanje ko ih finansira. Finansira nas ruska država vrlo otvoreno, vrlo transparentno, vrlo jasno. Iako finansira, ne znači da utiče na uređivačku politiku, tvrdi glavna urednica Sputnika. Ako se naš uticaj sastoji u tome da obavestimo, da u stvari pokažemo da postoji druga strana, da nije sve onako kako pišu naši dosta unisoni mediji, onda smo mi veoma uticajni. A koliko smo uticajni, to govori i činjenica da o nama tako često pišu na zapadu. Uticaj Zapada, s druge strane, uglavnom se posmatra kroz delovanje nevladinih organizacija. Ni oni ne kriju gde traže novac za projekte, ali tvrde da je njihov uticaj manji nego što se misli. I dodaju, vlast bi volela da je još manji. Ono što su glavni ciljevi kada se konkuriše na neki projekat jeste to vladavina zakona, jesu ljudska prava, nekad su to dečija prava, nekad je nasilje u porodici, nekad je borba protiv korupcije. To su šire oblasti i kada mi konkurišemo na tom jednostavno nalazimo sistem koji bi odgovarao društvu u Srbiji da se sa tim stvarima izađe na kraj ili da se protiv njih bori. Delovanje, uticaj ili meku moć istoka i zapada ne treba poricati, smatra novinarka Ljiljana Smajlović. Postojao je i postojaće. Sa izjavom premijera da organizacije novcem koji dobijaju sa zapada neretko pokušavaju da destabilizuju vlast, delimično se slaže. Ovaj deo Evrope nije nevažan. I istok, i zapad, i Amerikanci, i Rusi žele da pokažu da oni ovde imaju pristalice. Mislim da se to ne radi da bi se nužno destabilizovala snažna vlast. Mada
treba reći pošteno, i Vašingtonu, i Briselu, i Moskvi, odgovara da imaju uticaj na naše birače, nezavisno od naše vlasti, i to je njima taj pregovarački, ucenjivački potencijal. Zainteresovanima za ovo područje premijer poručuje da je on zainteresovan da sačuva zemlju. Dodaje, suvereni smo i nezavisni. Ljiljana Smajlović smatra da Srbija ne treba da se odlučuje, već da primeni lekcije iz vremena stare Jugoslavije, koja je sa zapada i istoka uzimala ono što joj je u datom trenutku odgovaralo. Sačekat ćete, molim vas, malo, znam da ima nekog ko žele se uključiti, ali sad dok je vruća ova tema. Da, prvo razjasnimo šta je meka moć. Znate, kad pričamo o mekoj moći, prvo treba da definišemo nešto što se zove ideološki aparat države. To je propagandni jedan aparat preko koga se građani ubeđuju. Taj aparat čine mediji, čitav niz organizacija koje se nekad zovu nevladine, ali zapravo su vrlo često finansirane iz određenih fondova, bilo domaće vlade, bilo strane. Taj aparat čine svi oni koji mogu da oblikuju mišljenje građana. Moćne države imaju takve ideološke aparate u inostranstvu. Ti njihovi aparati u inostranstvu su osnov meke moći. Znači, one su temelj postizanja nekog geopolitičkog i političkog cilja mirnodopskim sredstvima. Nekad to možete avionima i topovima, a mnogo je lakše da ubedite ljude da veruju u ono što vi želite. Mekoj moći doprinosi i ekonomska snaga države, jer ta država je onda relativno popularna, sportski uspesi, kultura, film. Sve to oblikuje građane širom sveta da imaju pozitivan odnos prema nekoj zemlji ili negativan. Pak zavisi šta hoće onaj ko stoji iza čitavog tog mehanizma meke moći. Zapad je dugo bio prvak u tome. Oni su imali širom sveta i nevladine organizacije koje financiraju, koje su i tekako vladine, samo su vladine kad se radi o njima, a ne našim strukturama. I medije i sve ostalo. Pogledajte kolike bitke je Zapad dobio kroz istoriju modernu bez metka. I rušenje Berlinskog zida, to je pobeda izvojevana uz pomoć meke moći. I mnoge druge stvari su tako postignute. Mnoge zemlje su se predavale, digle ruku uz pomoć meke moći. 5. oktobar, narandžaste revolucije, pa to je meka moć. Vi finansirate, kad kažem vi, mislim na te centre moći, političke partije, medije i sve drugo u nekoj zemlji da bi srušili režim koji vam nije po volji i doveli neki drugi. Tako da, Rusi su naučili lekciju. I počeli su tome da pariraju. I to vrlo uspešno. Ali znate zašto je Rusima lako da pariraju? Iako mnogo manje para ulažu od Zapada. Pa zato što Rusi nikog ne napadaju. Rusi nikom ne otimaju teritoriju. Rusi ne gaze druge. I kada se Zapad tako ponaša kako se ponaša, nema te meke moći koju može da se kupi duša većine građana. Pa u Srbiji većina ljudi ne voli Ameriku jer znaju šta su nam uradili. Voli samo mali broj ljudi koji su ravnodušeni prema svoje državi. Pri tome ne mislim na Ameriku kao Ameriku, kao zemlju, već tu politiku koja Amerika vodi. Većina Srba opet voli Rusiju jer nam je Rusija prijatelj, podržava Republiku Srpsku, podržava nas po pitanju Kosova i u svim drugim oblastima. Znači, ona nam je istorijski i aktuelni prijatelj i onda Rusiji ne treba mnogo da bi ovde bila popularna. Samo malo je potrebno da ima neki mediji, da ima neki način da kaže svoje mišljenje, a sa 5% para koji ulaže Zapad, Rusija postigne duplo više. I zato je Zapad sad nesrećan. I zato besne i histerišu. A trebali bi da se zapitaju da li su možda oni krivi sa svim onim što rade. Pa svakako da bi to bilo lepo da se pitaju i zapitaju. Ali neće nikada, znate, nikada, to je... Neće, bar javno. Verovatno imaju te neke analize kad to rade i kad to prave. A sada vi malo ste sačekali, ali sa razlogom, izvolite. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, Beograd. Izvolite. Veliki pozdrav za Dragomira. Hvala. Znači, nastavi tako, mlađi si od mene i malo, nemoj da budeš blag. I moj utisak veliki, kad si spustio, ne bih da vređam, to je samo moje mišljenje, neću da pominjem imena, kad si spustio kvazi savjetnicu, novinarku RTS-a, kaže da nema nezavisnih medija, da nema nezavisnih institucija, samo jedan Vladimir Vladimirović, car, nemoj da imaš idole. Nemoj da budeš blag prema nikom, budi neutralan, budi svoj. Ugledaj se na Dejana Lučića. Aha. A novinar Neša može da nauči kako mu je Dejan Lučić rekao, vi ste režimska televizija, znači nema nezavisnih medija. Nezavisni mediji ne postoje. A šta je ovo? To je Zoran Bašanović. A šta je on? Kum od našeg premijera. A šta sam ja? A vi ste u režimskoj televiziji, novinar. Ali ja sam potpuno nezavisan. Ne, ne bi se složio sa vama, nije tačno.
Pa kako kad ste se javili, pa to možete da kažete? Pa zato što Dejan Vučić je lepo rekao, vam je rekao jednu rečenicu. A gde je rekao to? Pa zato što vi pričate afirmativno, a ne idete malo do vidikovca. Samo trenutak. A gde je to rekao Dejan Vučić? U vašoj emisiji. Pa onda, sami sebe demantujete. Pa ne, nije tačno. Pa kako nije kada smo potpuno otvoreni za sve priče? Ne demantujete, vi treba da se krećete malo više međunarod i socijalni. Jas? No, baš ste našli kome to da kažete. Pa vama, pa super, hvala vam na tome, ali niste u pravu, prijatelju moji, samim ti što ste ovo sve rekli. Sami ste sebe demantovali momentalno, istog trenutka. Govorite, Dejan Lučić ti rekao, gde? Pa tu je sedeo. Pa, drago mi, Anđelković, gde sedi? Pa tu sedi. Evo, ja moram da kažem nešto, da stvarno, tvoja emisija je jedna od retkih emisija, možda jedina u kojoj može sve da se kaže, ali bukvalno sve da se kaže, i to da se kaže na način da se čuje u čitavom srpskom prostoru. Ma čuje se globalno. Naša televizija u Srbiji, BN u Republici Srpskoj. Znam da se gleda tvoja emisija i u Crnoj Gori među našim narodom tamo. Znači, ovo je emisija gde sve može se kaže i da se čuje u celini srpskog prostora. I to je jedina emisija takvog tipa i zbog toga ja cenim i tebe i tvoju emisiju. A što se tiče odnosa prema vlastima, pa ja mislim da i ti i ja smo dokazali da smo iste kako kritični. Evo, malo pre sam ja rekao na tvoje pitanje da se ne slaže s premijerom što je otišao... Pa pitao sam ja što je tamo. Na fundaciju Hillary Clinton. Ne mogu da veram. Kao što pohvalim neke stvari, a Mirić je posle priča o koridorima, znam da smo se dogovarali da i o tome pričamo, to je važna tema gde treba pohvaliti, ali isto tako treba pokuditi ono što ne valja. Ajmo samo ovako. Što se tiče tog vrsta nekog vlasništva, da to malo razjasnimo. Zoran Bašanović. Ja ne znam vlasničku strukturu ove kuće, niti me zanima. Nikada nije rekao ni reč u tom nekom programskom smislu ili da mi na neki način sugerisao koga da zovem. Naprotiv, rekao je zovi sve. A ja sad opet kažem sve zovem, samo neko neće da dođe. E, to je druga priča. A druga stvar, što se tiče premijera Vučića, jedan pot je samo bio i to pre nekih 3-4 godine ovde u ovoj kući, kada je rekao nemam ništa da vam sugerišem, nemam ništa, ne želim ništa da vam kažem, samo vas molim, ako me ikada neko nekada prozove, dajte mi mogućnost da odgovorim. To je bilo iz njegovih usta ovde u ovoj kući. I nikada se nije dogodilo, ja sam sad malo uzbudio, zato što me plaše ovakve prozivke, ne vode ničemu dobrom. Dakle, ja sam svoj, za veoma skromne parice ovo radim ovde što radim, nije mi teško, volim svoj posao i ponosan sam što je ovo televizija istine, bez obzira ko da stoji iza toga, i ponosan sam što možete i vi da se javite i da kažete sopstveno mišljenje. I nećemo da dozvolimo nikome da nas vređa, bilo koga da vređa. Nešto. Samo to. Znate, ja vas razumem, jer nekada i meni prebace ljudi s jedne ili druge strane da sam pristrasan. Oni koji vole vlast, kažu pa ti kritikuješ razne stvari koje ne bi trebalo kritikuješ, Vučić radi dobro. Oni koji ne vole Vučića opet kažu ti podržavaš Vučića. Čekaj, si mogu da kažu nešto. Znate, evo ja preporučujem svakome ko ima dileme da se ja trudim, na primjer, kao i vi, kao i ti, ajde da se ne pravimo, svoji prijatelji, da kaže svoje mišljenje objektivno, nek uzmu, na primjer, novi pečat. Pečat u kome je moj tekst o kadrovima ove sadašnje vlasti i vidjet će koliko sam kritičan prema njoj. Ali isto tako, ne mogu da ne kažem da je Vučić neke dobre stvari uradio u Srbiji. Ne bi, dok su žuti bili na vlasti, dok su demokrate bile na vlasti, takozvane, smo mogli da pričamo ičemu srpskom. Nismo. Neki srpski duh je oslobođen. Podrška Republici Srpskoj je veća nego što je bila. Odnosi s Rusijom su mnogo bolje. Znači, postoje plusevi i postoje neke loše stvari koje su nastavljene iz prošlosti. To je odnos nekritički prema Evropskoj uniji, to je popuštanje preveliko po pitanju Kosova. Znači, ništa nije crno-belo. Ja samo ne dozvoljam da se spočitavaju neke stvari koje nisu istina i zbog toga sam ovako reagovao. Svima se izvinjavam koji su možda navikli neki malo umereniji, odmereniji odnos kada je televizija u pitanju, ali to i time se ponosim. Da možemo, brate, lupimo pesnicu u 100 ako nam se lupa, ako smatramo da imamo razlog za tako nešto. Ne znam sada šta je režija, došao je naš kolega da mi kaže, da mi sugeriše, imamo, znam, i vremensku prognozu i Automoto Savez, ali imamo i nekog verovatno pored telefona, pa ajmo režiju, što god uradite, ja ću kažem u redu. Halo? Dobar dan. Izvolite, gospođo, onda ste vi prvo, pa ćemo onda postati ovo drugo. Važi, bit ću ja kratka. Ja pozdravljam i vas i gospodina Anđelkovića, zaista je dobar analitičar i samo bih ga pitala
Što se tiče parade ponosa, do sad ni jedna, što kažu vlast, nije to pustila, a sada i to nam je na ulici. Ja sam i majka i baka. Pa mislim na decu da to zaista nije dobro po meni lično. Toliko pozdrav. Po meni, gospođo, isto nije dobro. Ja mislim da svako ima pravo i da protestuje. Ako homoseksualna populacija misli da su ugrožena prava, ima pravo da organizuje i traži da im se dopusti da imaju neke proteste za svoja prava. I to je nešto što nikome se ne može zabraniti. Ali parada ponosa, taj koncept slavljenja, taj koncept festivalski je nešto negativno. To ja nikad ne bi dopustio. Kao što bi dopustio legitimne proteste vezane za borbu za prava. Ali oni ne protestuju ni zbog čega. Oni su imaju sva prava. Apsolutno. Znači, to je nešto što ne bi dopustio. Pogotovo ne bi to dopustio na način da se blokira čitav grad, da se stvara atmosfera mini građanskog rata, da se ogroman novac troši. Po krajnjoj liniji, ako hoće to da rade, evo im deo Ade Ciganlije ili negde na Ušću, pa nek se skupe tu, nek rade. Ali u centru grada da im se dopusti, ja stvarno ne razumijem zašto je to vlast dopustila. Očigledno to nije bio cilj i to nije bio zbog toga, nego je to bilo iz nekih drugačijih razloga. Opet pričamo o nekim centrima moći koje to forsiraju. Naravno. I koji vrše pritisak na vlast, a vlast popusti. Mislim da nije trebala popusti. Nekad morate povući crvenu liniju. Dobro. Sada ćemo naravno gledati vremensku prognozu, jer smo to dotle došli. Dotle, jel? U Srbiji jutro veoma hladno, ponegde sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana biće pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab do umerene zapadnih pravaca. Minimalna temperatura od 4 do 10, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. Narednih dana jutro će biti hladna i maglovita, ponegde i sa niskom oblačnošću. Tokom dana se očekuje pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom od 17 do 23 stepena. U Beogradu tokom jutra sveže, tokom dana promenljivo oblačno, a biće uslova za slabu i kratkotrajnu kišu. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni krajem dana i promenljivog pravca. Minimalna temperatura 10 stepeni, a maksimalna dnevna 19. I narednih dana u Beogradu jutra sveže, u delovima grada i maglovita. Tokom dana se očekuje dosta sunčanih intervala, povremeno i oblačnost, ali će biti suvo. E, dobro, videli smo to. Vremenska prognoza jeste tako kako jeste. Pa, jesen je tu, ode leto, ali smo naučili nešto. Ja sam to napisao na svom profilu juče, baš mi palo na pamet. Ne treba mnogo kukati na... Jao, samo da mi dođe... Pa šta fali jeseni, brate? Eto, sad svaki dan treba da čovjek uživa. Pa, nek sipi kišnice, to nije romantično. Pa jeste. Ajmo. Nekako nam se poremetilo vreme, znači nije problem što sipi kišica sada, ali kad u sred leta imamo 10 dana kiše, pa 10 dana izrazitih onako saharskih vrućina. Polako, to je posebna tema, harpa i ostalo. Nećemo sad, to neka bude tamo malo dalje. Mada na GPS sistemu koje smo koristili u kojima piše, smijem da kažem, naši su neke različite objekte tu oko Beograda i na jednom mestu piše tajni srpski harp. Svega mi može čovjek da može, pazi, tajni, toliko je tajni da piše tamo. No dobro, toliko o tome. Ajmo mi da se vratimo našoj priči. U ovom trenutku se oglasio je američki ambasador Scott ili Scott, ja ne znam zašto ga čas zove Scott ili Scott. Scott je u svakom slučaju. Scott jeste, nego ovo Scott da lepše zvuči. Tako. Zbog asocijacije... Pa ne, nisam ništa pežurativno. Pa ne, u srpskom jeziku šta znači Scott i onda im to smeta. Sad će neko da kaže to nešto, neko da ovo je Scott. Pa Scott je. Je li tako da jeste? Čovjek se tako prezima. Čovjek se tako to kaže. A ovo što je odraz politike, to je više stav njegove zemlje, njegove lično. Ajde, reći ću sada ambasador Scott. Ako neko misli da sam teo da se ne su isto našalim, nisam. Jednostavno, to je tako prezime. Ajmo sad, to je broj 3. Upravo o jačanju ekonomskih odnosa između Amerike i Srbije. Baš u ovom trenutku, baš od njega, ali da vidimo zbog čega on to rekao. Pitaćemo to gospodina Anđelkovića. Vi ste nama važni, vi ste u stvari, ja mislim, najvažnije zemlje u ovom regionu. I ovaj je region koji je uvijek bio centar nestabilnosti za Evropu. Tako da sada kad je Srbija postala sidro stabilnosti, to je nama važno. Srbija kao centru jednog regiona može da bude isto centar naš izvozni. Ja bih htio da bude bolje, ali 16.000 Srbina radi za američke firme tu. Tako je da nije to kao da nemamo uopće ekonomske veze. Imamo, ali možemo da pojačamo. Pa pojačajte.
Što se tiče Skota, on je odmah krenuo da manipuliše. Evo kako. Rekao je, ovaj vaš region je bio centar nestabilnosti za Evropu. Pa nismo mi bili faktor nestabilnosti za Evropu, nego Evropa za nas. Nismo mi napali Austrougarsku 1914. nego je Austrougarska napala nas. Nismo mi napali Nemačku 6. aprila 1941. nego je Nemačka napala nas. Tako da, ja ne znam... Nismo mi napali NATO 1999. nego je NATO napao nas. Pa na koji način smo mi onda centar nestabilnosti, a nisu oni? Potpuna zamena teza, potpuno iskrivio stvari. Što se tiče ekonomske saradnje, ne može mala Srbija da bude faktor unapređenja saradnje. Ne možemo mi sada da investiramo u Ameriku, nego bi oni trebali da investiraju u Srbiju i nešto rade. Oni to ne rade. Evidentno im je sva investiciona politika usmerena ka medijima, ka nevladinim organizacijama pod njihovom kontrolom, znači prema svemu onome što je deo meke moći o kojoj smo malo prepričali, a ne ka realnoj ekonomiji. Znači, nije im cilj da ojačaju našu privredu tako što će ovde prebaciti neku proizvodnju, već im je cilj da nas što više podjarme. Tako da, kad već treba da prokomentarišemo njegove stavove, ajde da budemo onda iskreni. Ali to nije samo specijalitet kad smo mi u pitanju kao američka diplomatija u pitanju i uticaj, nego to je, mislim, generalno tako. Pa evo jedan primer. Češka je kroz vekove bila pod nemačkim uticajem. Češka se ipak razvila. Znači, Nemci su surovi, ali Nemci omoguće nekome koji u njihovoj sferi utice se razvije. Filipini su bili u američkoj sferi utice ili Meksiko. I gde su danas? Jesu se razvili? Nisu. Tako da, pri tome ne mislim da mi treba da težimo podjarmljivanju od strane Nemačke. To ne valja. Mi treba da budemo autentični i da razvijamo dobre odnose sa svima. Ali kad pričamo o ekonomskoj saradnji, nećemo se mi ničeg najesti sarađujući sa Amerikom. Dobro, izvozili smo jugiće koji su našli zavidno mesto u holivudskoj i filmskoj industriji. Apsolutno. Ne bi se Amerikanci tako dobro smeli, a nije bilo našeg juga. Ima jedna fora. A i mi smo ludi što smo uopšte insistirali na izvozu juga u Ameriku. Potpuno nevjerovatno. Ima jedan vic kratak, kaže, razgovaraju otac i sin u Americi, Amerikanac i njegov sinčić mali. I on mu kaže, slušaj ti mali, ako ne budeš bio dobar, kupit ću ti jugo da ti se smeje cela ulica. Tako je bilo. E sad, ajte vi sada, dobar dan. Halo? Halo? Da, izvolite, u programu ste. Halo? U programu ste, izvolite. Čujemo se nešto. Molim? Nešto, čujemo se. Čujemo se, super. Jede, polka srpska, Sokolac zovem. E, super, bravo. Kako je kod vas? Odakle zovete? Sokolac. Sokolac. I kako je Sokolcu? Jeste. Dobro je, super. Pozdravljam tebe. Nemoj da se nerviraš brzo. Ma nema, plavnem. Stanjili mi se živci, smanjili mi se fiti. Čas posta plavne. Moram da se leči. Pozdravljam komšiju svoga, gosta. Dobro. Hvala. E, slušaj, da sam pitan od Ljekovića, molim te, nekog Jorovina. Alo. Slušamo. E, pozdravljam pitanja Đerkovića, da li se on sjeća da je prošle godine dio Clinton 11. decembra u Srebrenici, 11. jula. Dobro. I šta se je desilo sve to, znate, oko toga, da se niko nije optužio, što je on tamo bio. Dobro. Šta je dogovorio sa Izetbegovićem da bi Vučića kako likvidirali, nisu to uspjeli. Uh-huh. Sad je to tako ostalo i pozivamo sad sve odavde, muslimane, sve u Sarajevu. Da neće biti rata, mi Srbi se neće više tući sa muslimanima, nego muslimani sa Srbima, oče možda pojedinci neki. Ali nek nam samo Anđelković kaže ta tu preporuku što je dolazio Clinton i šta se desilo, što to sud nije odradio. Mi sud moramo zamijeniti ovdje, da se sud odradi kako treba da odradi. Inače, nikakva drugih problema ne bi bilo. Ta sud vlaki nije, ništa ne bi bilo. Mnogo vas pozdravljamo i gospodin Anđelković, ja pričam u njegovo ime. On to dobro, ja ga počnem i cijenim, to sve profesionalno govori. I pozdravite Vučića, Vučić radi mudro i pametno, fino za sve. Hvala vama puno na uključenju. Samo da vam kažem, hvala vam na poruci koju ste dali. I gospodin je rekao jednu ključnu stvar, a to je da ne smemo više dopustiti da se Srbi i muslimani tuku. Znate, ovi što huškaju muslimane protiv Srba, ništa dobro muslimanima nisu doneli. Oni ih koriste kao topovsko meso. Obećali su im unitarnu Bosnu. Nisu im dali. Ne bi im ni dali. Nije njima cilj da muslimani budu jaki. Oni se plaše muslimana. Oni samo žele da muslimani i Srbi pravoslavne vere budu u sukobu i onda će lakše gospodariti ovim delom sveta. Zapravo,
muslimani i Srbi treba da teže autentičnom dijalogu, da se sami dogovaramo, ne da nam nekakav zapad kroji sudbinu, da sednemo, da vidimo kako ćemo dalje. Dobro je što se Rusija i Turska zbližavaju, jer kad se Rusija i Turska zbližavaju, lakše ćemo i mi s našim komšijama muslimanima tražiti zajednički jezik. Najopasnije je bilo kad je Turska radila sinhronizovano s Amerikom i kad ih je zajednički sa Vašingtonom gurala protiv nas. Mislim da je to vreme iza. I ne treba nasedati na te priče o ratu. To puštaju razni ekstremisti. Nama nije cilj rat. Nama, Srbima, je cilj da zaštitimo Republiku Srpsku kakva je stvorena Dejtonom. A spremni smo da pružimo ruku našim muslimanskim komšijama i da s njima tražimo način kako da živimo bolje i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Neće nam sreću doneti Zapad. Moramo sami da tražimo. Automoto Savez Srbije, taj kratak izveštaj, pa onda se vraćamo u studiju. Nastavljamo razgovor sa našim izuzetno dragim gostom, gospodinom Anđelkovićem. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Očekuje nas sunčano i nešto toplije vreme u odnosu na prethodne dane, a prema najavama meteorologa, pred nama su dani u kojima ne bi trebalo da bude kiše sa nešto stabilnim i povoljnim vremenskim prilikama, koje će pored nešto toplijeg vremena sigurno doneti suve kolovoze, a samim tim i lakše uslove vožnje. U jutarnjim satima moguće je magla ili sumaglica koja za sada u velikoj meri ne ugrožava vidljivost i bitnije ne utiče na odvijanje saobraćaja. Prohodnost puteva je dobra, intenzitet saobraćaja je još uvijek umeren, čije pojačanje očekujemo već sa prvim popodnevnim satima zbog početka vikenda. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, u toku je izgradnja zidova za zaštitu od buke na autoputu kroz Beograd između kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa i hitne pomoći. Radovi se odvijaju pod saobraćajem s tim što se zatvaraju zaustavne, a na mostovima i vozne saobraćajne trake. Podsjećamo na rekonstrukciju železničkog nadvožnjaka na pruzi Pančevački most Pančevo, zbog čega je zatvoren i izmenjen saobraćaj na prilazu mostu iz smera Pančeva na delu ispod nadvožnjaka na Zrenjaninskom putu. Vozači iz pravca Pančeva ka Beogradu do Pančevačkog mosta koriste već dobro poznatu obilaznicu, a koja sa Pančevačkog puta preko severne tangente i puta za Ovču vodi do Zrenjaninskog puta sa kojeg se nesmetano uključujemo na most preko Dunava. U smeru ka Pančevu saobraćaj se odvija uobičajenom trasom i bez izmena. Zbog intenzivnih radova na asfaltiranju puta koji od Topole vodi preko Šatornje ka Rudniku, svakog dana se obustavlja saobraćaj u vremenu od 9 do 17 časova, a ujedno da podsjetimo da je na ovom putnom pravcu zabranjen saobraćaj teretnim vozilima preko 3,5 tona nosivosti. Do 1. oktobra predviđeni su radovi na asfaltiranju državnog puta prvog bereda Zaječar-Negotin na delu između Metriša i Trnjana. Saobraćaj se u vremenu od 6 do 19 časova preusmerava od raskrsnice Trnjani na lokalni put koji vodi kroz selo Salaš, a sve prema uputstvima privremene saobraćajne signalizacije. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duža od 15 minuta. Početak vikenda nam sa prvim popodnevnim satima donosi veći broj vozila, pojačan intenzitet saobraćaja, ponegde sa usporenom vožnjom i mogućim kraćim zastojima. Zato je potrebna opreznija vožnja uz više strpljenja. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Zakuvalo se u svetu, zakuvava se kod nas ovde, mada ne volim što se ovako na neki način oporo smeškam, ali zakuvala se i ova emisija, izgleda dobro, pa da čujemo vas, ajde, ali vas molim samo da se dogovorimo, budite to kratki, ajde do 30 sekundi da istolerišemo. Dobar dan, dva u gore, vi ste najbolji i stvarno o prozoru svet. Je tako? Jeste. Što se tiče gospodina Anđelkovića, za mene je crveno slovo kad se gospodin Anđelković pojavi. I bilo bi dobro da nekad pozovite na dva sata ili malo sat vremena. Pa ako hoću. Možda posvetite tome. Pa. Gospodin Anđelković, jedno pitanje. Da li ima mogućnosti da naša vlast odustane od tog slepog puta za Evropsku uniju, taj brod koji tone za mene? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, što se tiče referenduma u Republici Srpskoj, samo da kažem ovoj gospodji što se interesuje, to je predstavništvo nasuprot pozorišta u tako Beogradu. Je. Preko puta je Narodnog pozorišta. Jeste, preko puta. I da pitam za referendum Republike Srpske, kako muslimanima nije smetalo i međunarodne zajednice do sad? Toliko godina je slavljeno 7 put i otkud najs da se nađe u baš ovih dana u Sarajevu? Toliko i hvala puno. Što se Evropske unije tiče, ja sam evroskeptik i mislim da mi od Evropske unije nećemo imati neku korist. Ona se sama ljulja i pitanje šta će s njom biti.
i nadam se, iskreno se nadam da naša vlast kupuje vreme, da izbegava konfrontaciju sa Zapadom, a da u pogodnom momentu će i sama da odustane od tog evroputa, jer on nije za nas rešenje. Za nas je možda rešenje nekakva prava Evropska unija jednog dana, kad bude postojala osovina Berlin, Moskva, Pariz, kad bude imali onu Evropsku uniju u viziji Charlesa de Gaulle-a. Ali ovo sada, što je jedna vrsta američke kolonije, to je loše i za evropske narode koji su unutarnje i za nas. A što se tiče referenduma, mislim da je jako važno da što više građana Republike Srpske i u Republici Srpskoj i u Srbiji izađe na referendum, da pokažemo snagu. Jer kada jedan narod demokratski kaže šta želi, niko ništa ne može da mu učini. Kad bi mi bili podeljeni, kad bi nas malo izašlo na referendum, poslali bi poruku negativnu i onda bi prizivali nove nevolje. Kad pokažemo snagu i homogenost, onda ćemo svima uputiti poruku ne dirajte nas, nećemo dati našu Republiku Srpsku. I zato je bitno da referendum bude trijumf. Ja ću sada iskoristiti priliku da nekoliko onih vrlo vrućih vesti od noćas do sada, do ovog trenutka, brzo pročitam, pa ću na kraju zamoliti Dražena Đelkovića da nam to malo rastumači. Hrvatska će, evo, da vidimo reakcije oko referenduma. Hrvatska će oko događaja u Bosni i Hercegovini narednih dana reagovati na visokom nivou prema EU i SAD, kao i kroz veće za implementaciju mira i odigraće čvrstu i aktivnu ulogu, što god to značilo, objavio Jutarnji list. Na dan boravka predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u Moskvi, gde se sastao sa Vladimirom Putinom, tri dana uoči održavanja referenduma, i Deutsche Welle i Reuters pišu o interesima Rusije u BiH i da zvanična Moskva jedina podržava izjašnjenje, jedina, podvlačim, to sada oni kažu da to jedina podržava izjašnjenje građana u Republici Srpskoj u nedelju 25. septembra. Premijer Vučić je pak rekao da je Srbija protiv održanja referenduma u Republici Srpskoj, ali da podržava teritorijalni integritet Republike Srpske, to je rekao sve na East West, kako se to kaže, akademije. Akademije. A ja moram odmah da intervenišem. E, sad, samo trenutak. Pa onda ide dalje priča oko meke moći. Pa proslavni reditelj Emir Kusturica podržava, skraćuje maksimalno održavanje referenduma u Republici Srpskoj. Pa predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović kaže da razume nervozu onih koji su branili BiH i poručuje da će Srebrenica i Tomašica uvek biti u Bosni i Hercegovini. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Imanić rekao je danas, to jest juče, da će institucije Srpske morati zauzeti neki stav u odluci Ustavnog suda BiH, ali da će on poštovati odluku Narodne skupštine Republike Srpske i ako ostane ovako kako jeste, izaći na referendum. Znate, što se tiče izjave da Vučić ne podržava referendum, tu se radi o manipulaciji. Evo, imate novosti, današnje su istraživale to. To su sve ovo pokupljeno iz RTS. Novosti su danas istraživale u današnjem broju. Proverile su to, dalje rekao, nije rekao. Rekao je da on, da Srbija nije ohrabrila Republiku Srpsku da održi referendum, ali nije je ni sprečavala, to je stvar Republike Srpske, a Srbija će uvek stati za Republike Srpske kakvu god ona odluku da donese. Znači, to je pokušaj ovo je manipulacija da posvađaju nas Srbe u Srbiji sa Banja Lukom, da Banja Luka dobije takvu informaciju da mi ne podržavamo njene poteze, to je laž. To je američka patka, slično ovim raznim žutim patkama koje imaju za cilj podrivanje srpskog jedinstva. A što se tiče ovih drugih stvari koje su rečene, znate, oni kažu samo Rusija podržava. Pa baš nas briga. Rusija je članica Saveta bezbednosti i svaku odluku može da blokira. Niko ne može silu primeniti protiv Republike Srpske bez odluke Ujedinjenih nacija. Nije ovo više 99. ili 95. kad su mogli jednostrano nas bombarduju. Danas su videli kako se završavaju njihovi jednostrani potezi i u Siriji i Ukrajini. Ja sam samo ono po sistemu, znači, ovaj mlađi koji baratuje tom tehnologiju, copy-paste napravio kada su te informativne redakcije u pitanju, pre svega RTS, pa posle toga tu je Telegraf, tu je B92, ne, nije. Ne, hoću da kažem, agencije su krenule da prenose, pa se pojavila juče i na Tanjugu ta ista vest, ali zapravo iz novosti, koliko sam video, oni su proveravali i nije tačno da je Vučić tako nešto rekao. Mnogo hvala, zaista hvala na demantiju, jer ja sam samo citirao ono o čemu se piše i sad smo malo i demaskirali kako se to radi, upravo demonstracija te vrste meke moći. Tako je.
meka manipulativna moć. Meka manipulativna moć, a ovo je bila... Za razliku od ruske koja je zasnovana na istini. Kad je ova emisija u pitanju, ovo je čvrsta, nemanipulativna televizija, nemanipulativna, teška reč, moć. Ali smo zato bili, još jednom, zaista od srca hvala na izdvojenom vremenu. I ajde da razmislimo o predlogu ove gospođe. Mi se neobično dopada dva sata sljedeći put. Može. Možemo još nekog da pozovemo pa zajedno da pričamo jedno dva sata. A koga? Pa smislit ćemo. Premijera. Ako dođe. Ne, poziv jeste upućen, odgovor na mnoga pitanja u tom smislu koje stižu i preko ovih društvenih mreža. Da, pozvali smo, samo je nekako nezgodno vreme od 10 do 12, jer je tada sve se događa baš od 10 do 12. I potpuno to razumem. Imajte petak, je li tako? Petak. Imajte lep vikend. Ajde malo da se okrenemo porodici koji pokušavaju da nam razore. Mnogi ne kriju čak tu strategiju svetskih moćnika, kažu porodicu treba uništiti, također ćemo da mnogo lakše da vladamo ljudima. Nećemo to da dopustimo. Prijatno.